Ух. Ужас. Kada mu radila, ja Ana, pomagaj. Ovo je pakao. Koji bivši partner vam si dalje javlja? Skoro sam sve prijavila policiji, tako da je Ana fenomenalno. Bilo je to slatko, ljuto, kiselo. Mi je sad loš. Aca Lukas je dao jedan intervju. Kao kad ćemo da se upoznamo. Aha. Pa ja vidim da ću ja ovdje lepo se najedom u ovoj emisiji. Jedi ako smeš. Četvrtak u 21:50. Samo na Blic televiziji.